Dragi prijatelji, dobar dan i dobrodošli na još jedno druženje uz čašicu razgovora sa Nenadom Nešom Pavlovićem. I sa Mirjanom Bekom Pavlović. Moram vam da kažem, juče me zovu iz NASA. NASA, dobro ste čuli. Dakle, pitaju nešto, ne mogu sad da kažem javno, u nekim smo pregovorima oko toga. Načuli su, kaže oni, da sam ja u teškoj komunikaciji. Sa vanzemaljcima. Vanzemaljkom. Vanzemaljkom. Pustite vanzemaljce, konjišiš. A odmah posle toga, tovariš Pavlović, rekao, šta je sad ovo, Roskosmos, rekao, šta je sad ovo, kako je, šta se to dogodilo? Pa ne znam, to vi meni kažete. Pa ja još ne znam, rekao, da niste vi nešto to, ja rekao, da, jeste, to sam ja, ali ovo jeste, u pravosti sve je to tačno, rekao, vanzemaljsko biće u pitanju, Mirjana Beka Pavlović. Dakle, šta da radite? Ima ona pesma šta bi dao da si na mom mestu, ali eto, tako je. Ja sam mislila da će do nove godine samo da traje. Dakle, ovo, međutim, vi ste nadogradili vaš humor i od nove godine. Pa čujte da vam nešto kažem, uvek postoji nešto što se zove motiv za inspiraciju. Motiv za inspiraciju. E, pa to je. To je tako. Gospodine Rašo, da li se vi slažete sa... Samo pre svega da pozdravimo naše goste, samo zvanično da kažu, čekajte, nemojte da mi preskačete protokol, znate kako to red i običaj nalaže. Raša Ristivojević, konsultant kompanije Vansi, aerodrom Nikola Tesla, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Dugo se nismo družili. Pa nismo dugo. Ali ste i tekako vredno radili sve ovo vreme. Ja se sećam onih vaših emisija sa onom lepom vašom dobrom kafom, ali... Nešto čini mi se da fali, sad je ovde samo voda. To ćemo da grdimo, nećemo nikog da grdimo, nego ćemo da apelujemo, dakle, tako je, ovo se mi se zove u šašicu razgovora, mi ne pijemo ovde takva pića, nego tako se zovemo, ali naravno kafa je bila deo tog rituala i sve ćemo učiniti da se to uradi ponovo kao što je nekada bilo, to je zaista onako domaćinski gest. Ja mogu da vas ostavim dakle za vreme vesti pa da skoknem i da skuvam kaficu, tako da mogla bih to. Ne, nemojte da to bude neka, može i ovako. Kolumbijska kafa, mešavina, Santos, minus, neka ništa sa vanzemaljcima. Šta će posle ovi iz nas da pomisle, šta mi tu radimo? Danas ćemo pričati dakle o aerodromu Nikola Tesla, pričat ćemo naravno neizostavno i o koridorima, pričat ćemo i o pilotiranju, dakle sa vama o svim ovim temama možemo da pričamo i pričat ćemo, ali ja bih htela da počnem sa, da kažem da nam je juče gostima bio Srđan Kolarić, predsednik gradske opštine Čukarica, koji je između ostalog krenuo da hvali dakle sve ono što je država uradila kada je aerodrom Nikola Tesla u pitanju, da to ne može dakle niko da ostane ravnodušan, jer ono što se vidi, dakle to je ono čuvena narodna, ili više veruješ meni ili svojim očima, dakle svi vide kako danas izgleda aerodrom Nikola Tesla. Pa ja sam gledao vašu emisiju juče kad je bio Srđan Kolarić. Onda ste čuli? Jesam, naravno. Pa to nije slučajno, s obzirom da je i Srđanov sin i moj sin su drugovi, druže se i obojica su piloti. Piloti. Tako da i to vuče nas nekako i Srđana i mene vezuje i spaja naravno taj odnos i sa decom i sa pilotiranjem. I zaista ono što mogu da potvrdim je da generalno gledano aerodrom Nikola Tesla je potpuno drugačiji. Je li ovo naslednik? Nekada i sada. Jeste, to je moj sin Draško. Mladečko. Od letenje sa tatom u nekom periodu. Pa ja sam verovatno preneo tu jednu ljubav i genetsku sklonost ka avijaciji. Ja sam od 92. sam počeo da se bavim letenjem i nikada nisam otišao u tom profesionalnom smislu da letim ove saobraćene avione, ali velike, ali letim ove male avione, ali ta ljubav postoji. Evo, Draško je pilot na Airbusu 320 i to onako, zaista je jedan ozbiljan avion. Jedan od najozbiljnijih u floti. Da, ovo je njegov let u Bugarskoj, ispitni let, tako da... To je, kada već pričamo o tome, klinci koji bi... Klinci. Oni koji bi želeli, devojke i mladići, sad sve više devojaka koje pilotiraju, dakle, kakav je to protokol? Kako to ide? Da kažem, nije jednostavno, tu morate pre svega da budete
potpuno zdravi u smislu i mentalno i fizički. Psihofizički. Psihofizički. Drugi korak je da se obezbedi školovanje. Imamo školu u Vršcu, imamo par privatnih škola ovde. Ima i to. Imamo, da, u Beogradu škola Links. Tako da, hoću da kažem da je vrlo značajno da krenete sa letenjem dok ste mlađi, da to zavolite, da ta ljubav je stvarno posebna prema avijaciji. I kad se to završi, onda ide dalje. Skupo je prilično, nekada je to bila onaj državni veliki sistem, pa su školovali pilote ovako kao na drugim fakultetima. Međutim, sada je to odabir tog jednog, ajde kažemo, takvog poziva je vrlo finansijski. Zato ste tu vi roditelji, to jest mi roditelji. Pa jest, da pomognemo deci. I to se na kraju krajeva isplati, jer generalno sada puno pilota se traži. Evropa ima potrebu za, ne znam, 50.000 pilota. Je toliko? Da, ceo svet, zaista i njihove plate u svetu su sada otišle daleko gore i evo i kod nas ovde piloti su dobro plaćeni, to je dobro plaćen posao pre svega, ali i odgovoran posao i čovek koji ima ljubav prema tom pozivu i prema toj profesiji zaista može i da profitira, ali mora pre svega da voli, znate ono, kad nešto volite da radite, onda je taj finansijski efekat negde u drugom planu. Kada je došlo do saznanja da će aerodrom Nikola Tesla preći delom u ruke Francuza, znati sami šta je sve to bilo kod nas u javnosti, kakve kontroverze, pa oni će ovo da urade, pa oni će ovo. Evo, koliko godina je već... Pa verovali ili ne, 5 godina. 5 godina je već prošlo. U martu 2018. godine Vansi je potpisao ugovor sa vladom Republike Srbije o koncesiji koja će trajati 25 godina. Znači 5 godina je već otišlo. I 5 godina je već prošlo. I mi imamo ozbiljne efekte na aerodromu Nikola Tesla. Vidi se koliko je ovo bio dobar odabir koncesionara. Vansi posluje na više od 70 aerodroma u Severnoj, Južnoj Americi, u Evropi i Aziji. Dva ozbiljna aerodroma su u Japanu, gde oni posluju na tim aerodromima. I mi smo deo jedne velike porodice. Vansi grupa je najveća građevinska firma na svetu. Tako da sam ja posebno ponosan što sam njihov konsultant. Ali hoću da kažem da je dosta urađeno, malo pre ste rekli, vidi se, prosto ne može da se to sakrije, ali i u organizacionom smislu je dosta toga urađeno, unapređeno. Mi svi vidimo onaj terminal koji je lep, fascinantno lep, ali isto tako vidimo i poletno-sletnu stazu. Ali mi smo u celoj priči imali 24 neka projekta i objekta koji su definisani i redefinisani. Je li ovo dronom snimano ili je... Verovatno. Mislim da je to dronom, da. Pošto imam ja neki snimak kad sam letao iznad aerodroma, pa sam mislio da nije ovaj. Pogledajte, ovo je... Cijela infrastruktura je promenjena. Tu je urađeno dosta puno stvari, poboljšani su uslovi poslovanja. Pokrenule su se nove aviolinije. Tu su veoma veliki investicioni planovi za razvoj i unapređenje aerodroma Nikola Tesla. Ja moram da podsjetim da su oni uplatili 501 milion u budžet kada su došli. Prilikom potpisivanja ugovora preuzimanja aerodroma, to je bio 22. decembar 2018. godine. Znači, 501 milion su uplatili u budžet i potpisali su ugovor da će potrošiti još 732 miliona na investiranje, odnosno investicije i infrastrukturu u aerodrom Nikola Tesla. U prvih 5 godina je obaveza da potroše 264 miliona. Mislim da su i više potrošili nego što je bila obaveza. Moram da kažem da taj odnos prema zaposlenima, taj odnos prema... Ovo je terminal, ja se izvinjavam samo što vas prekidem, ali ovo je terminal pre, a ovo je terminal kako sada. Tu se vidi kako je bilo ranije, kako je sada. Tako je, ovo je. Ovo je stari onaj deo. Pa piše gore, da, prije. Evo ga sad. Tako je.
Dakle, ono što mene zanima jeste, oni su naši interes u celoj ovoj priči. Ljubav, ljubav, to je u redu, ali kad je ekonomija u pitanju, onda tu dolazi do... Koliko se to... Ima ono izreka, drugarstvo za drugarstvo, sir za pare. Naravno. Koliko se to za njima sve isplati? Koliko su oni zadovoljni? Da vam kažem nešto. Oni su velika, ogromna firma koja se bavi ovim čime se bavi, znači pre svega građevinom, to je Vansi grupa, a Vansi Airport se bavi koncesijama. Negde su vlasnici aerodroma na svetu, negde su koncesionari, negde su po nekom trećem, da kažem, ugovoru, ali generalno gledano se bave koncesijom, uzimanjem aerodroma u koncesiju, vrlo su dobro organizovani, prenose to jedno njihovo značajno iskustvo, taj potencijal menadžmenta je vrlo važan u organizaciji letenja, u novim linijama. Na tome, ovo, imamo i egzaktne podatke koje mogu da kažem. Znači, 2018. godine mi smo imali 5,64 putnika, odnosno 5 miliona i 640.000 putnika. Dobre. 2018. godine. 2019. i 2020. nisu parametri, jer je bila korona. Tad je počelo sve da se urušava. Znate, da, i sami, sve je stalo. Pa da. Sve je stalo, pogotovo u avioindustriji. Mislim da je najveći problem imala avioindustrija. Prema tome, tad je podatak bio 2020. da smo imali 1.190.000 putnika, to je samo 27% od prethodne godine, ali 2023. to je ova godina koja je, da kažem, sad iza nas, smo skoro na 8 miliona. Beogradski aerodrom je skoro 8 miliona, znači 7 miliona i 952-3 hiljade. Što znači da je to povećanje u odnosu na period kada su došli 40%. Baveći se nekim analizama na aerodromu, bili smo vrlo rezervisani da li će moći da se za ovih par godina poveća toliko broj putnika, ali zaista se poveća. I nije samo tu broj putnika, nije to samo kvadrata koje su izgrađeni na aerodromu, što može da se vidi, ili nova poletno-sletna staza. Toranj, kontrolni toranj isto. Kontrolni toranj je radila kontrol leta SMAC-a i to je njihov, da kažem, projekat, ali u sklopu celog sistema je vrlo značajno, jer kad povećate i aerodrom i ove aerodromske površine, de-icing je povećan za 60%, znači nekada smo imali 10 aviona na sat koji su mogli da se tretiraju, to je sistem protiv odleđivanja i protiv zaleđivanja, ali sada imate 16 praktično aviona na sat mogu da se istretiraju. Svaki kapetan odlučuje uz srazmjerno vremenskim prilikama da li će da ide na taj tretman ili ne. U suštini svi idu, postoje tačno striktno definisano kada to treba da se radi. Ali ono što sam hteo da kažem je da nije samo ono što se vidi. Puno stvari koje se ne vidi. To je, ne znam, tretman čvrstog otpada, to je prečišćavanje vode. Ta voda se koristi, znači ne uzima se voda iz vodovoda, nego se ta voda prečišćava, peru se aerodromske površine, koristi se za druge namene. Imamo jedan megavat, napravljena je ova, kako se to zove, ove sunčane paneli, sunčani paneli za proizvodnju električne energije. Vansi je jedina, ili, ajde kažem, jedina od tih velikih kompanija koje je 2016. godine smelo donela deklarativno odluku da se do 2050. godine da će imati emisiju štetnih gasova koji izazivaju efekat staklene bašte, da će biti 0%. Ajde. Znate koji je to benefit za našu državu, koji je to benefit za aerodrom, koji je to benefit na kraju krajeva za sve nas. Zaista je malo kompanija koji su mogli tako daleko da predvide u budućnost i da idu ka tome da kažu da će emisija štetnih gasova biti 0% u nekom periodu.
Tesla. Dakle, čuli smo koji su to primarni benefiti kada je aerodrom Nikola Tesla u pitanju, a koji su to sekundarni? Ovo imate i te, da kažem, sekundarne benefite kada je u konkretnom slučaju došao koncesionar na aerodrom Nikola Tesla. Oni su, osim što su izgradili sve ovo i investirali, oni su za sve ovo platili takse za gradsko građevinsko zemljište, ishodovali su sve građevinske dozvole, sve po zakonu su radili. U početku se nisu snalazili, pa su uzeli, da kažem, nekoliko konsultanata koji su im pomogli da se snađu u nekom moru naših članova zakona. I znate, kad dođete u neku zemlju, ni tržište radne snage nije baš tako predvidivo i onda zato su konsultanti, zato služe da se u tom nekom periodu snađete što bolje. Znači, ne samo da su radili po zakonu i propisu, naravno, to je ozbiljna kompanija, nego su sve to dobili upotrebnu dozvolu za sve ono što su odradili i na kraju krajeva uknjižili su sve to, vlasnik je država Republika Srbija. I ono što sam hteo da kažem, na početku ste rekli šta se dešavalo, bili su tu rumori neki razni, sad prodajemo aerodrom i tako dalje. Ne. I bilo je priča, aerodrom je srebrnina porodična, zlatni nakit koji se prenosi iz generacije na generaciju. Jeste. I aerodrom nije prodat. Samo je urađena koncesija najbolja moguća koja postoji. I tvrdim da je Vansi zaista jedna ozbiljna kompanija. Mi smo dosta uradili, mi koji smo bili na aerodromu tada, baveći se koncesijom, dosta toga smo uradili da pripremimo da bi aerodrom Nikola Tesla bio što atraktivniji za ponuđače. Došlo je 5 ozbiljnih ponuđača iz sveta. I jedan od njih, ili da kažem možda najozbiljniji, je bio Vansi, koji je evo sada koncesionar. U tom smislu su ti benefiti, da kažem, da, ovo je parking za 1500 vozila, mi ga zovemo remote car park, udaljeni parking, tu imate i punjače, sjaset punjača za kola, električne automobile, ja imam neki električni automobil ovih dana, pa malo zakažem sastanak neki tamo u Merkatoru, jer mi je zgodno dole da mogu da dopunim auto. Tako da je ovo je interesantno, znači promenjeno je lice aerodroma, ne samo da je to i funkcionalno, nego je potpuno drugačije. Evo, vidimo kako izgleda, da. Vidite koliki je onaj natpis gore, Nikola Tesla, Beograd, mislim, stvarno izgleda potpuno drugačije. Znate, uvek imate neke zabrinute stručnjake i rodoljube koji kažu da će to možda biti ovako ili onako. Sjetite se kada je pričano o projektu Beograd na vodi. Da. Krenuli su od toga, ti nazovi stručnjaci i dušebrižnici, pričali su o tome kako je to ne može uz reku da se napravi, pa te urbanistički nije dobra lokacija, te urbanistički tamo ne treba da budu drugačije zgrade, ne onoliki soliteri i tako dalje. Pa su to puštali u nekim medijima, pa su se skupljali ti, kažem, dušebrižnici i stručnjaci i prvo su se grohotom smejali i rekli da je to apsolutno nemoguće, da bi polako počeli da priznaju i to na taj način, da, onda su rekli kad dođemo na vlast mi ćemo to da srušimo, a onda su počeli da kupuju stanove u Beogradu na vodi i su shvatili da je to dobra investicija i možete da ih vidite sa porodicom kako šetaju kroz galeriju. Ja zaista je i nije im zameriti, ono je fantastično mesto. I nije ih sramota. I nije ih sramota. Pa neozbiljno. Pre neki dan sam video sam u nekim novinama snimak odade iz one Penizićeve ulice, onaj jedan veliki snimak i piše, a gde je ovde zelenilo? Ali snimljene su zgrade koje se prave. Znači, vi ne morate da budete, nije sniman park koji je apsolutno iza toga i ono stvarno ima zelene površine koliko hoćete. Prosto tendenciozna slika. Ali narod ne možete prevariti. Ne možete prevariti građane Beograda.
građane Srbije. I ovo se i pokazalo na ovim izborima kako su glasali i kako, koliko smo dobili poverenje naroda u tom smislu. Vrlo je važno napomenuti, da li znate, da li se sećate koliko pričamo o metrou, koliko unazad svaka vlast priča o metrou. Znate koliko smo pričali o prokopu autobuskoj i železničkoj stanici, pa koliko pričamo o onom projektu od ekonomskog fakulteta kad 29. novembra, ja još uvek govorim te stare nazive ulica, Despota Stefana, taj tunel koji treba da se pravi. I to će sad sve biti. Mi do Expoa 2027. imamo puno toga da uradimo u Beograd. Ali u jednom momentu shvatite, oni kažu, aha, evo ih, sad su rekli, uradit će ovo, uradit će, nemoguće da se uradi za 3 godine. Je li ovo snimak iz aviona? Jeste. Jeste. Ono su, ono je... Ja mislim da je to Ruma Šabac. Čim ovako trese, znači avion. Tako je. To je vaš snimak. Napravili smo i mi naš snimak, ali ovo je iz aviona snimak. Ja sam i leteo i snimao, tako da nije... to što trese. Svaka čast. To što trese nije ni čudo. All in one, što kažu. Dakle, da. Fantastično, dakle, to je, ne mogu da pretpostavim koliko je to uživanje bilo. Recimo, leteti iznad ovoga što zovemo koridori, je li tako, koleginice? Jeste, ovo je, da, ovo je Ruma Šabac Loznica i ovo je pre, jedno, možda 20 dana pred otvaranje ovog puta. Tako. Tako da vidite, nema vozila na njemu, tek je završen ili još nije bio baš kompletno završen. Još nisu pušteno iscrtane saobraćaj. Linije, tako je. I ovo je fantastičan, ovaj most. Preko Save. Preko Save, koji je... Sve je krenulo od njega, tako je, tako je. Jeste. I to je nastavljeno da se gradi prema tamo dalje. Prema Loznici, tako je. Tako je. Evo, ovo je... A ovo je naš već snimak. Ovo je dron, da, to je... Ovo je dron, je li tako? Tako je, ovo smo i ovo nije uradili, to je također... Ovo beka leti. Neposredno... neposredno pred otvaranje, ovo je, ja mislim, dan pred otvaranje. Pa znate šta, nije tajna da su nas investitori zaobilazili, jer nismo imali izgrađenu putnu mrežu. A sada imamo 350 km autoputeva izgrađeno, pravi se još 400 km autoputeva i puteva prvog reda i brzih saobraćajnica. Ja sam možda interesantno doneo sam ovu kartu. Sad ćemo zamoliti režiju i kolegu Vladu da dođu da pokažemo ovo. Pokazat ćemo tu kartu, mada imamo i mi pokrivalicu 13. To je Smiley. Pokrivalica 13. Sada se probudi naš kolega, evo ga. Eto. Ali... To je nekoliko dana pred novu godinu počelo da se radi. To je brza saobraćajnica prvog reda, praktično, koja će da poveže celu Vojvodinu od Bačkog brega, znači od graničnog prelaza Bački breg do graničkog prelaza Srpske Crnje. Zato se zove Smiley, jer ima ovako jednu karakterističku liniju, ima osmeh. A i moderno. I to je vrlo važno, jer celu Vojvodinu ste povezali tom brzom saobraćajnicom. Imate i autoput, naravno, i ovaj Fruškogorski koridor koji se sada pravi, i ovaj tunel koji se probija, to su sve projekti koji su fantastični. Znate? Pa fantastična kompanija radi, odnosno Koridori Srbije, dakle, nisu naivni, oni su takođe dobili i izgradnju, je li tako, autoputa do Zrenjanine ili brze saobraćajnice. Pa zdvoje radite u fantastičnim kompanijama, ali idete polako, ali sigurno ka mojoj kompaniji i tu vas ja čekam. Je li tako? Tako. Šta da kažem? Ali imamo mi još vremena do tada. Do tada će evo i ovih 185 km, ali tako, između Bačkog breka. Nećete se vi dati baš ići u tu penziju koja je zacrtana zakonom. Ne verujem. Bački breg, Kikinda. Hajde pogledamo prilog da vidimo kako je to izgledalo. Dakle, to je broj 12. Radova prisustvovao je i predsednik Aleksandar Vučić, koji je naveo da će pored Bačkog brega, Sombora i Kule ovom saobraćajnicom biti povezana i druga mesta u Vojvodini.
Srbobrane i Bečej i Bočar i Kikindu i Novu Crnju, a i ovamo Vrbas. Nova saobraćajnica, pored toga što će značiti gradovima u Vojvodini, otvara vrata i stranim investitorima. Međutim, kako predsjednik navodi, ovo je samo deo svega što je potrebno izgraditi i rekonstruisati u našoj zemlji. Hiljade o kojima mi pričamo, o kojima mi govorimo i koje pokušavamo da rešimo, ali nam je potrebno u Srbiji 10.000 km lokalnih i regionalnih puteva, što da izgradimo, što da u potpunosti rekonstruišemo da bismo mogli time se pohvaliti. Osmeh Vojvodine biće brza saobraćajnica duga 186 km i sadržat će 45 mostova. Planirano je da radovi na izgradnji budu završeni do kraja 2028. godine. To je bilo to. I sada... Ja bih možda samo da dodam, ovdje ste lepo rekli, ovo je već počelo da se radi. Malo pre sam rekao, slušamo o metrou već 50 godina. Ja kad sam bio klinac, sam bio dete, rekli su aha, bit će ovdje metro. Svaka vlast to koristi. Sada nije metro science fiction. Metro je počeo da se radi. Znači nisu projekti na stolu, nego je počelo da se izvodi. Ja samo da zamolim našeg Fiću u režiji. Juče smo imali taj pokrivalicu, kako se zove, Makiško polje. Tako je, To sam gledao, i to mi je bio šlagvor da kažem. Hvala režiji. Zapamtio sam da je Kolarić rekao da je to 680 hektara. Šest puta više nego Beograd na Vodi. Tako je, to je ozbiljna površina. Ja svaki put kad idem tamo kao Brenovcu, pogledam, to se sve više i više širi. Ja sam sa Čukarice, sa Banovog Brda. I meni će biti mnogo značajno što će odatle da krene ka gradu prva linija. Pa da. I to je ono što smo rekli, to se već gradi, to je već skoro u funkciji. Znači za Expo je predviđeno da bude prva linija metro. Završeno. Pa da, to znači na aerodrom metrom. Na aerodrom metrom, vozom, da. Mi na aerodromu, moram opet da se vratim malo na aerodrom, funkcionišemo kao jedan organizam. Tamo imate aerodrom, da kažem, koji sve to opslužuje, radi. Imate aviokompanije koje su, imate Air Srbiju i druge aviokompanije koje su povećale broj letova sada linija. Imate SMATSU, odnosno kontrolu letenja, vrlo važna institucija, važna firma. Imate direktorat civilnog vazduhoplovstva koji je prisutan, koji licencira ljude, zaposlene, koje se bavi zakonodavstvom u oblasti vazduhoplovstva. Imate carinu, važan segment, imate graničnu policiju, imate odeljenje BIA koje je prisutno na aerodromu. Mi smo svi tu, da kažemo, jedan organizam. Tačno se zna, onako smo isprepletani, ali se zna ko šta radi i čiji je koji posao. Tako da, mora da bude letova, mora da bude putnika, da bi svi bili zadovoljni. To je jedna mašina, jedan generator. Ja moram da kažem da je Air Srbija od kad se konstituisala, mislim, 2015. odnosno 16. godine, da su napravili jedan veliki iskorak i u regionu, i ne samo u regionu, sa ovim širokotrupnim avionima, sad je stigao je i ovaj drugi širokotrupni avion Airbus 330 koji nosi naziv našeg proslavljenog naučnika Mihajla Pupina. Oni su napravili zaista jedan veliki iskorak u organizacionom smislu i bilo kom šire svoju flotu. Imaju, ako se ne varam, 70-ak linija na kojima lete. I oni su na aerodromu Nikola Tesla više od 50% prisutni. Znači, 50 ili čak 53-55% letova su letovi Air Srbije. Nacionalna aviokompanija ima, u svom imenu ima ime države, što je jako važno. Tako da smo mi svi ponosni na određen način na funkcionisanje Air Srbije i svi smo tu da održimo sistem Air Srbije da funkcioniše i da pomognemo u svakom smislu te reči. A oni su ove godine napravili jedan veliki iskorak, a negde sam pročitao podatak da su prvih 6 meseci ove godine finansijski gledano napravili
isti rezultat kao što su to za celu 2022. Aha. koja je bila ozbiljno dobra godina. Mm-hmm. Znači, svaka čast i rukovodstvu i menadžmentu, mislim da su pravi. Pretpostavljam da i svi ovi uslovi koji su sada u ovom trenutku na aerodromu, koje pruža aerodrom Nikola Tesla, naravno izvojevali da se dobiju i nove destinacije, te je tako uvedena još jedna linija za Ameriku, ili će biti, nisam u ovom trenutku upućena baš, ali... Jeste za Chicago, da, leti. Već leti. Tako je. Za New York već leti dugo, za Chicago, za Kinu, tako da su to... Znate šta, opet je bilo tih skeptika, pa to se ne isplati, pa to je trebalo da je to tako, onda bi sve kompanije, pa jeste, ali u početku vi ne možete očekujete, kad otvorite neku firmu, otvorite radnju, pa ne možete očekujete da imate 5000 evra pazar prvog dana. Ali polako, godinama, strpljenjem, građenjem, i na nekom ste putu, ekonomskom dobrom putu. Upravo to. Znači treba to gledati upravo na taj način, malo šire. Jeste. Da bi neko kupio avionsku kartu, koja nije baš tako jeftina, nije baš za džabe, osim na relaciji Beograd-Niš u nekim uslovima, o tome možemo malo da komentarišemo kasnije, treba da bi imaš pare. Da bi imao pare, treba da imaš posao. Da bi imao posao, treba da imaš dobar posao. I dobru platu. Pa dok, kad pogledamo, to tako treba gledati. E, mi smo na tom putu na kome ne možemo, ne smemo da stanemo, je li tako? Da bismo sve to realizovali i da bi aerodrom Nikola Tesla zabeležio ko zna koliko miliona putnika. Jeste, ali kažem opet, generator svih tih dobrog poslovanja je Air Srbija. Da nije bilo Air Srbije i perspektivne aviokompanije, pa ne bi ni OneSea se upustio u nešto što nije definisano ili što nije njima bilo kristalno jasno da će to da ide u dobrom pravcu. Tako da je sve to povezano. Pogotovo u vazduhoplovstvu su stvari povezane. Ja moram da kažem da podatak da je 10% svetskog biznisa je vazduhoplovstvo. U smislu da prihodi od vazduhoplovstva pripadaju 10% ukupno svjetskog biznisa. Tako da nije čudo što se ulaže toliko u vazduhoplovstvo, nije čudo što je, naravno, generička snaga. E sad je ovako, to je priča, još ćemo vjerojatno imati tema kad je aerodrom Nikola Tesla u pitanju, međutim, niste vi samo tu bili neko ko je bio zaslužan za jednu veliku investiciju, pričao malo sad i o IKEA. Kako je to izgledalo? To je takođe na neki način, ajde da kažem, slična priča i oni su vjerojatno imali opcija, pa su odabrali Beograd, Srbiju. Zašto? Kako? Pa to ne zna puno ljudi, mislim... Pa ne zna niko, nisam ni ja do malo preznao. Ajde da kažemo šta je bilo. Da, igrom slučaja, direktor IKEA, moj Dragan Skalušević, moj dugogodišnji prijatelj. I tamo 2012. godine, kada, da kažem, smo preuzeli vlast, on mi je rekao da su ovi iz IKEA rekli da je pitanje da će ostati u Srbiji ili da će otvarati radnju. Stvarno? Da, u Srbiji. E, evo ga. Onda smo mi, ovo je 2015. mislim, ovde su, evo ga, Dragan Skalušević je skroz levo, ovo je vlada njega nasledio i ovo su kolege iz IKEA i mi smo tu išli i oni su mene zvali, zvali smo i da idemo u vladu da preuzmemo dozvolu za izgradnju ove lokacije u Bubanj Potoku, IKEA. Tako da je, to je jedna interesantna priča, puno toga smo prošli, ali ono što hoću da kažem, tada kada mi on rekao da će se možda seliti, da, ovo sad idu, ovo je onaj vaterpolo, 16. godine, kada mi je rekao da će se možda seliti IKEA iz Srbije, tada smo pokrenuli, ja sam bio na vezi sa gospodinom Vučićem, on je bio tada prvi potpredsednik vlade i zaista je, kad sam mu to rekao da postoji indicija da će IKEA neće graditi ovaj centar ovaj ovde u Beogradu, on se zabrinuo i rekao da je vrlo važno da oni kao najveći investitori u svetu da dođu ovde. Jer znate, kad IKEA dođe, onda to je jedan ozbiljan pravni okvir, jedna dobra garancija da onda dolazi i drugi investitori, i veći i manji i svi ostali. Mi imamo sada ozbiljne direktne strane investicije
I nekada smo, u onoj staroj Jugoslaviji, nekada su to Slovenci, Hrvati, uglavnom uzimali te direktne investicije, pravili svoje fabrike, pa smo, naravno, za preradu, pa smo mi kupovali finalne proizvode, ali negde u zadnjih 10 godina oni nekako preskaču te zemlje, investitori, i dolaze u Srbiju. Naravno, velika je borba privući strane direktne investicije, uopšte investitore. To je ozbiljan posao. I mi tu, kažem, zaista imamo puno uspeha zahvaljujući jednoj promućurnoj politici, jednoj dobroj politici povezivanja sa svetom. Mi smo obnovili veze, da podsjetim, sa Evropom, ekonomske veze i trgovinu sa Evropom, unapredili kao i sa Amerikom, a pri tome smo zadržali dobre ekonomske tradicionalne odnose sa Kinom i zemljama u Aziji. I to je veliki uspeh naše vlade i naše vlasti. Tako da, opet kažem, to ljudi prepoznaju. Dobro, mi sad imamo i direktan let za Kinu, tako? Tako je. Jeste, imamo direktan let za Kinu. I ti isti Slovenci i Hrvati dolaze upravo na aerodrom Nikola Tesla da bi direktno mogli da lete. Dobro, i hteli smo da budemo vazdušni hub, ovde Beograda bude hub, regionalni hub, i idemo u tom pravcu. I mislim da zaista ćemo uspeti u tome da... Ali bez putne mreže ne bi mogli da dođu ti Slovenci i Hrvati, a nemaš autoput. Jeste, to je vrlo važno. Da stignu ovako brzo do aerodroma. Putna mreža je vrlo važna i koliko se vodi računa o nekim stvarima. Evo, ja sam svedok, imamo tamo par kolega u koridorima koji se bave samo komunikacijom sa ljudima gde je prošao autoput. Pa smo imali jednog gospodina tamo u Blajkovac i onaj deo do Čačka kad se gradio, to je radio Azvirt, fantastično su uradili taj deo, fantastično zaista. Nije dovoljno samo da izgradite autoput, vi potpuno promenite život tim ljudima. Znate, imate ovde negde, imate imanje, živite 50 godina na tom imanju, već porodično, tradicionalno, a kum vam je udaljen od vas 200 metara. Prođe autoput između, pa vi morate idete 15 km okolo da vidite kuma. I tu onda prestaju i te kumovske veze i tako dalje i tako dalje. Mi smo vodili računa o tome i zaista je došao jedan gospodin i rekao, pa ja ne mogu kuma da vidim više, moram da ga viđam samo o slavi. Onda smo, naravno, u projektu smo pokušali da izmenimo, pa da taj prolaz ispod autoputa bude bliži, kako bi on mogao kako bi mogli oni da se posećuju. Naravno, to nije, malo karikiram sada, ali zaista izlazimo u susret svim tim ljudima koji imaju određene probleme. I jedan gospodin koji je došao, koji je rekao, meni je onaj bunar ostao za druge strane autoputa, više ne mogu da napajam stoku. Onda mu je Azvirt o svom trošku napravio bunar i na tom zemljištu, njegovom zemljištu koje je tu baš kod njega. Azvirt je ozbiljna azerbejdžanska kompanija koja se bavi građevinom. Vodimo računa i o ekosistemu pre svega. Znači, nije samo autoput prošao i to je to. Svi prilazni putevi i svi okolni putevi moraju da se urade, kad se završi autoput, moraju da se obnove, da bi ljudi bili zadovoljni. Imamo jednu situaciju kada su u jednoj studiji izvodljivosti i zaštiti životne sredine, da smo imali jedan segment od nekoliko 20 strana gde su vodili računa o voluharicama. To su, ne znam da znate šta je to, to su oni kao poljski miševi, a su mnogo slatki, onako imaju malo dužu dlaku i onako 10 cm su dužine i mnogo su pitomi. Iako su, da kažem, oni žive na njivama, na polju. I vi kad im presečete tu neku transverzalu, oni više ne mogu ni da se raznožavaju kako bi trebalo oniti. I onda su u tom projektu napravljene cevi, ne znam, prečnika 20 cm, gde te voluharice mogu da komuniciraju, posećaju jedne druge i da nastave da žive u istom ekosistemu, da im taj ekosistem autoput ne naruši.
Znači, vodi se računa, vodi se računa u državi Srbiji ne samo o investicijama i o svim tim stvarima, nego i ekosistemu koji je ovde. Evo, sad gledamo i Moravski koridor. Je to Moravski? Jeste, ovo je deo Moravskog koridora. I ja moram da kažem da je nekoliko i arheoloških nalazišta takođe tokom iskopavanja pronađeno, ali je lepo to konzervirano i dovedeni su stručnjaci da, je li tako, i o tome se i te kako vodilo računa. Jeste, Moravski koridor je jedan od, da kažem, najmodernijih autoputeva i ja sam skoro išao nešto u decembru do Koponika i sada imate, zaista stižete u Kruševac vrlo brzo. Vrlo brzo. Tako da i poštujući i brzinu i sve to stignete tamo nekada, skraćen je vreme koje provodite na točkovima automobilu. A o bezbednosti da ne pričamo. Tako je. Koliko je podignut na... Ja samo moram da kažem, ovo nije Švajcarska, ovo nije Amerika, ovo nije Nemačka, nije Autostrada del Sole, ovo je Srbija. Da. Srbija koja sad može rame uz rame sa svima njima da se nosi. Da, evo Kruševac. Ovo je takođe bilo neposredno pred otvaranje, zato još uvek stoje. Zato mi nisu jasni ti porivi tih kočničara, kako da ih nazovemo, već bit ću nežan pa ću reći samo kočničari, ti skeptici, večiti. Imali smo jednog kolegu koji je govorio signore negatore, gospodin negacija, dakle, neverovatno koliko, šta, koja je to motivacija da hoćeš da rušiš spomenik Nemanji, da hoćeš da... Čak i hram Svetog Save, šta je to u ljudima? Da li je moguće da ti Englezi toliko potplaćuju i rovare? Da, ja se sećam. Tako, oni su i da Englezi, kažu, to su Englezi krivi. A ja kažem, da li je moguće da su samo Englezi krivi? Englezi su krivi, da. Pa ne znam, možda. Ali sećam se, kad ste pomenuli spomenik, bilo je ono koliko je visok, pa da li to treba koliko, pa koliko umetnik plaće, pa nije plaćen. Ne, zaista je fantastično i sada svi dolaze tamo, obilaze, prosto navikli smo se. Čovjek se navikne na lepo, vrlo lako. Pa evo, samo ja sekund, izvinjam se, iz mog nekog iskustva. Mi smo išli u London u svoje vreme, bilo je, nadam se će biti ponovo tako lako kao nekada, da bismo videli Piccadilly Circus, da bismo videli Portobello Road, King's Cross Station i druge neke, znam, Buckinghamsku palatu i neke muzeje i tako da, muzeje manje više. Šalim se ja, naravno, ali postoje ti centri po metropolama koje se posećuju. Pa evo, Beograd ide tim putem, ništa nismo mi izmislili, ne znam šta, ali mi imamo sada upravo tu staru stanicu gde je taj spomenik veliki, pa se Beograd na vodi, pa dalje u sve ono što je postojalo od Kalemegdana do Avale i tako dalje. Dakle, mnogo centara će biti u ovom našem Beogradu. Vi kad idete, šetate Beogradom, ne trebujete stručan turistički vozič, ne trebujete građevinski stručnjak da vidite koliko se gradi. Dovoljno je da zastanete i da podignete glavu. 20.000 kranova. I da podignete glavu i vidjet ćete u tom vidokrugu svakako nekih kran će biti. Iako. To generiše puno posla. Znate koliko ide PDV-a, koliko se plata podeli, toplih obroka, koliko se industrija drveta, nameštaja, parketa, boje, lakovi, koliko to crepova, čega god, krovnih pokrivača, koliko to generiše građevine. Imam 5 minuta, nešto sam spremio da pitam u vezi aerodroma Nikola Tesla. Molim našeg dragog Fiću, režiju, ono što sam jutros poslao, te avione koji steću po vetru, da vidimo da li je i kako je takva situacija, da li je moguće da se dogodi. Evo, ovo je, kao pilota vas pitan sada, gospodine Ristivojeviću, što se događa u ovom trenutku sa ovim avionom? Pa ovo je, znate, neki put imate udare vetra, imate bočni vetar koji je najopasniji, ili to, kažem, smicanje vetra, i vrlo je teško pilotirati. Ali mene zanima, da li je Beogradski aerodrom u tom smislu i u tom smislu bezbednije nego drugi? Ne, Beogradski aerodrom je svakako bezbedan u smislu da i svaki aerodrom, znači, ovo su udari vetra koji su dozvoljeni, koji ovaj avion, tip aviona može da podnese. Znači, nemojte misliti da će neko sleteti
po nekom vremenu koje nije prilagođeno. Niko neće da rizikuje ni svoj život, ni život svojih putnika, ni materijalno sredstvo, odnosno avion, ali ovo je takozvano pariranje vetru. Pa vidim kako ide ukoso na pistu. Tako je, ukoso i sam pred sam kraj, pre nego što dodirnete pistu, morate dodati nogu da ispravite avion, nos aviona da vam bude u osi piste. I ovo je, po ovom se vidi kako ko leti. Znate, kad su ovakve neke situacije, nije isključeno da pilot kaže ja ovde ne mogu da sletim, nije mi dan i ode na alternativni aerodrom. Ali svako voli izazov malo da se pokaže, dokaže, da shvati da je to to. Ja sam morao da pitam ovo mene lično, tištilo. Hvala puno režiji, da se vratimo još aerodromu na možda neki drugi način. Smo nešto zaboravili da kažemo danas? Jesmo, zaboravili smo da imaju i fudbalsku ekipu. Milan Grahovac, naš drugar koji je tamo šef obezbeđenja, tako, i on predvodi taj tim koji žari, pali, ali na svoj način. Sjajni su oni godinama, mislim, ja dok sam bio tamo na aerodromu, kad sam bio sam i predsednik tog našeg sportskog društva gde su bili gde je fudbalski klub bio, i onda smo naravno pomagali, organizovali sve te turnire, pomagali Milanu. Milan je sjajan organizator i odličan kolega, i onda smo, ali svi, pa je bilo u staroj Jugoslaviji, dođu iz stare Jugoslavije svi aerodromi, pa dođu ovde u Beograd. Ja kažem, ajde malo ih pustite, nije u redu baš svaki put da uzmemo prvo mesto. Neće da ih pustite. Mi mamu ne bi pustili našu da se sad... Isto smo pitali, nema, sve može, ali puštanje na terenu nema. Da. Ali to je takođe potrebno, dakle, da se stvori ta jedna atmosfera zdrava, je li tako, da... Da nema oni... Da li, kad bude, ja se izvinjam samo da pitam i to, da li u našem sledećem druženju možemo očekivati nekog od stranaca iz Vensije? Mislim, naših stranaca. Nije isučeno. Ja ću da prenesem vašu želju njima, pa sad... Pa evo, neka pogledaju, ako nisu pogledali direktno, mogu pogledaju reprizu. Da, možda će vam oni uspjeti da objasne malo više detalja o poslovanju. Pa što bilo bi zanimljivo u svakom slučaju da vidimo iz njihovog ugla kako gledaju na tu saradnju sa Srbijom. Moram da napomenem, imali smo letos malo onih kašnjenja, letova i tako dalje. Sve to bilo malo, što kažu, neke dečije bolesti su morali da budu, jer imali smo koronu koja je trajala, koliko je trajala, vazduhoplovstvo je palo na jedne ozbiljno niske grane, ljudi su negde malo se ušuškali, dosta ljudi je otišlo po sili zakona, otišli u penziju ili su otišli neka druga radna mesta, aerodrom je bio, da kažem, uslovno rečeno mrtav u nekom periodu. Ali, onda se desio taj preokret da je onako kao raketa pravo otišlo vazduhoplovstvo i, kažem, Air Srbija koja je generisala taj jedan razvoj i taj veliki broj putnika, i nije lako naći ljude koji će da, znate, nije sad dojete na biro pa treba mi 150 ili 200 ljudi da rade. Ne, oni imaju ozbiljne procedure koje moraju da prođu za bilo koje radno mesto. Direktorat mora da potpiše licencu i to traje od 3 do 6 meseci. I svuda, svi aerodromi na svetu, ja vas podsjećam, samo su imali taj problem sa radnom snagom. Svuda su stajali koferi, svuda je bilo nekako nedefinisano. Ja moram da kažem, da pohvalim ministra Vesića koji u jednom momentu reagovao ispred države Srbije i to ishendlovo na najbolji mogući način, presekao, odradio posao, zaista svakom učast. Hvala vam puno na ovom današnjem druženju. Nadam se da nećemo više praviti ovako dugu pauzu kao što smo je sada napravili. Jer imamo o čemu da pričamo i da se hvalimo, dakle, svima onima koji nas gledaju sad putem satelita i tamo su negde daleko i nisu dugo bili u našoj zemlji. Drago mi je što smo imali priliku da im pokažemo kako danas izgleda njihov aerodrom, Beogradski aerodrom Nikola Tesla, te i da im poželimo dobrodošicu, jer imaju gde da dođu. Hvala vam puno još jednom. Hvala vam. Sada malo reklamni blok, a onda se ponovo vraćamo u studio kada ćemo pričati o karateu. U goste nam dolaze iz Republike Srpske članovi karate kluba Ukus.